матерь, сбрыкнул, э. Эй, как се зове вепар с три ноги? Как? Непар. То си се сетил, след като съм вепар видел. Дай, кезо, деби, човек. Глед, кой са пленицу постигали. Точно за капучино. Ево ти. Е, кај год попием, попишемо, пичко. Е, се то и вама догаджа. Кизо, ти се пиш. Кај кај ради, мога, гледам, ил ти мама, кај за доручак устала? Дај, да. Кај се ереш ти? Па пробудит ćеш некој. Кај ću побуд, кај се ти наша страна? Немој то пати, ма да, пичко, ма слава си. Кај се ти наша страна? Зоки, кај е вела, си жив? Зоки. Ма? Кај, кај си пробав? Pičku materinu, evo, to da. Jebe ti mater, alkoholičarsku da ti je, pa kje radiš jebati? Odrašu. Jebe ti mater, pijano, kak možeš riga po cesti, je? Piše tam dole, kumam zvala policiju! Pa puši kurac, kurvo stara, je. Jebičku, vajno, odjebi drolje, glupa, je. Dobro, kisa, daj, češ, ajmo na cugu negdje, daj. Jebe je stara naša strat, jebe ti mater, je. Zihire ne dojeba. Treba krpa, tu je jebem ti mater! To jebe mater komunjarsku, to! Kako je komunjara, kaj ti briješ? Komunjara jebem ja mater, kaj je tebe strah pičkat ti mater? Pa daj ne seri. Kaj, kao nisu komunjara jebem ti mater? Kako je komunjara? Pa kaj su bili 91. jebem ti mater, kaj? Strah te pizdu srpska, a? Jel te strah? Kaj je, ajde, kaj je? Ajde, aj pa stije strah, nek neko proviri jebem mater, kaj je? Ajde, naro! Kurac, kizo, jebote, ono! Ču za te! Zlato, jedi još god cijelitan ljubio. Ne, ne više, mama, stvarno. Molim te. Daj, pusti ga. Da je gladan, jeo bi, da nije, ne bi. On će morat sam sad malo početi odlučivati, jel? Ali zadovoljna sam, nije premašio. Imamo još i gibanicu. Ne mogu više, mama, stvarno, ništa. Sine, sad ću se sam malo morat okrenuti, jel? Marinko, pusti ga, tek je došao. Pa šta tek je došao? Treba to upati dok je vrijeme. Šta misliš da će mene Mari čekat? Šta misliš da njega? Samo čekaju. Taj čovjek upravlja o milijunima eura dnevno. Kje ste se obogatili? Ma to ti je jedan tatin prijatelj, znaš. Jako sposoban čovjek. Da, sposoban. Kupio je cijelu željezaru. Vem ti da sposoban. Ček. Kaj ću ja raditi u željezari? On će li naći posao, ne brini. Gle, oni su ti prijatelji još iz školskih dana, iz Budaševa, onda je tata njega nazvao. Najveći poduzetnik iz tog kraja, među 50 u Hrvatskoj, jel? Pročitao sam u novinama. Veliki igrač, a? Evo, sine, možeš se okrenut. Ako se ne okreneš ti, okrenut će se neko drugi. Snađi se, druže, ne? Šta snađi se, druže? I on to mene zajebava. Ma ne, treba svakako otići k tom Mariću, to ti je on još voljan. Ti je slobodno? Ne. Jer znaš kako su vremena, sad svako gleda da zgrabi neki dinar. Što ti je? Pa možeš i ti jebe. Dobro, mogu. Ali Mariko, ti stvarno njemu ne daš da jede na miru. Ovaj razgovor smo trebali odavno imati. Da smo ga imali prije, do ovoga ne bi došlo. Depusti sad. Bilo pa prošlo i gotovo. Ti znaš koliko treba čekat kod Marića na razgovor? Po 3 mjeseca. I onda ih još i ne primi. Ali ne bi trebalo biti problema. Filip ima fakultet, tako da... Dobro, 2 godine malo. Čuj, pusti ti. Fakultet je fakultet, ne?
Dok ti nije bilo da znaš kakav sam krasan goblen napravila. Evo. Da ti ga pokažem. Može. Hm? Evo da popušim samo, ha? Daš mi da ti. Dobar dan. Filipe, čoveče, pa dugo te nije bilo. Da, evo, danas sam došao. Jel da je doma? Ma sad će da je, no kad sam te ono zadnji put video? Kad ono beše? Ma bio sam malo vani, u Španjskoj sam bio. U Španiji si bio? Jo, lepa je Španija, lepa. A tek Španki je. Ajde, uđi, bre, popit ćemo kafu. Kad da je dolazi? Ma šta te, bre, briga kad će Klipan da dođe? Ajde. Popit ćemo kafu. Ma nema, sve okej, okay, doći ću ja kasnije. Ma šta pričaš, bre, popit ćemo rakiju, ajde, sedi, sedi ko čovjek. Evo de. Ćemo do grada? Daj, kaj ti je, evo te, kaj ću tamo? O, da vidiš napredak, jevi ga, kuviš. Vidiš kak je Hrvatska napredovala. Zagreb, Toronto, evo te. Moram posao naći, jebem ti mater, stari me jebe. Lako se tebi zajebavati, evo te, tebi je stari, ono. Posao? Da, posao, kaj, kaj je tu čudno, kaj, kaj brinuš, da ja ne vrem naći posao. Ne, nisam ništa rekao, kaj, kaj, daj se, nemoj se ljutiti, jeba. Nisam znao da si u toj fazi, jeba. Čudim ipak, a? Ne, neću, ne. Ne? Ne. Al pivu ne mrem odbit, evo, jeba. Aha, idemo na pivu. Može, može. Kaj ste čarape u Španjolskoj ubojene? Joj, daj, odi u kurac, dejo jebate. Jel idemo na pivu ili kaj? Idemo, idemo na pivu. Pusti pese, neka grizu, imamo alkoholnu krizu. Dinamo, Zagreb. Ha? Ne jebim to, stari, ne jebim. Dinamo, Zagreb! Kaj ste i radili uopće tamo, a? Molili i drkali je. Kaj časte ne daju pičke, a? Aj, baš mi drago da si se vratio. Kaj je bilo, stari, a? Ustavljaj da si jebali tamo. Jesu malo, jebi. Malo jesu, jebi. Je gadna u pizdu materiju. Lepa, da nam još dve pive. Ej, daj meni jedan mali ono, ako ti nije beden. Ti si na redu. Pa kad si prije zbacil, jebi. Ti je se vodi u pizdu materiju, ako hoće s koje. Pa jesi rekao da sam na redu. Ti si na redu za rundu platit, ne za meni strelicu razjebati.
Še meni bilo glupo, evo te ja gledam kad si ti prije shitali, evo. Ono ti bilo glupo kad bacaš dva put za redom u pičku, pa gledaj koja je staza, evo te. No, ti bilo... Lijepo, hvala. Kako ne seri. Evo, ajde, molim te, kao šatro ti nije drago. Daj ti meni reći kak je prošli Dinamo. Kaj je Dinamo? Kje pa je li dobro, ne? Koga u pičku? Pa Rijeku, ne? Pa jebem ti mater, pijano, daj začepi gubicu, s Rijekom igramo sutra, evo. Nemoj jebati, jebati. Ja. Kje si pomešao dane, jebati? Pa pomešao s ti moj kurac. Idi u pičku, mater. Ti bilo fiks. Ideš u kurac, jebati. Pa glega, e! Ti si bilo u pička, ti materina, e! Pa glega! Jebem ti, mater, ti si, pa kad si došao? Pa nemoj me jebati. Pa daj dolazi. Pa Milice! Gle, kak si zebljan, jebate! Dobro zgledaš. Aj, friend! Kaj je? Ja si jebao kaj Španjolke? Jebote, ja bi pol Španjolske pojebalo. Pa, kurat, pička, Dinamo! Ti ne seri. Dobro, daj, kej. Zgodna, daj još jednu rundu i nek bude gladna. Jebem ti macer, kronersku, pred mi je došao, e. Ne smije piti ljudi, jebate. Pa ne smiješ, moj kurat. Ne seri, ne seri. Jebo, jedna pivica, pa ne budi niš, ne. Masti, po ga čovječ E pa ima tu frajer kak je delao na trafiku, ide zašao bio gazdu, znamo. Idemo na depo sutra. Pa ne idem nikad. Pa daj, daj ne seri, jebati u tribine, ono. Ti ne seri, jebem ti mater. Dobro, daj, jebem u Miša. Skuži ti Srbina, jebem. Da te ne znam, točno bi ti glavu s pajserom razvalao. Ok, ja sam Srbin, pa ne mogu ići na fekom kraju. Aj, ne jebi, jebem. Ajde, ne seri, jebem ti mater, stoji ti Dinamo u šal, ko kravi sedlo, jebem. Ko kravi sedlo, di si tu skopal krpa jebati. Dobar, stije, pao, gdje si ti, gdje ti jebati, sve pet jebati. Pa da te neko takne jebate, oči bi mu skopalo, ono sam tako. Gdje smrti mi jebati, tu? Gdje smrti, ono, pa mrtav je, ne? Kako misliš mrtav? Jebi ga, dečki, ja sam rekao, pivica je okej, ali ne i ta sranja. Niš gledat, kaj, nema veze s njim. Ja, pazi foru, jebote. Zvali smo ga mrtvi, ne, a sad je truli. Kaj, dobro, hvala. Za mrtvog, a? Za mrtvog pizna u matera narkomanska. Živjeli za mrtvog. Učujem poruku građanima Hrvatske da su okrećući leđa ekstremizmu iz prošlosti dobrodošli u Evropu. Vidim da je odluka hrvatskog naroda jedna od najboljih odluka za 21. stoljeća. Čuješ, tada? Čekaj, samo. Vidiš kako nas promatraju kroz povećalo? E, a sad kad dođe poljoprivreda pa brodogradilišta, ne znaju oni što je to Evropa, sinko moj. Nema tu već vrste ruke, nema. Kako možeš gledati ta sranja, tata? Sranja? Tebe sva sranja osim ići u disco klub ili ići za šank i filozofirati. Šta mi na primjer napravio da nema ljudi koji vole ta sranja? Ma samo hoću reći da su to gluposti. Ma šta su gluposti? Ja tebe nešto naučim, gospodine moji. Ti si previše fin i pametan da bi volio ta sranja. Jer sranja, na primjer, što su mene 71. izbacili iz škole zato što sam rekao da sam Hrvat. Jel to sranje? Jel sranje što su naši dečki išli u rat? Jel, samo nemoj početi s tim, molim te, opet, molim te. Mislim, ti stalno pričaš kod da si ti ono ne znam šta napravio u životu. Pa jesam ja kriv što vi ne znate kuće ste sa sobom. Ma šta? Mi smo vam ovu zemlju napravili. Kaj ste kurac napravili? A? Pa ti sigurno nisi. I da nisam čuo više kurac u ovoj kući. Ako neko smije reći kurac, onda sam to ja. Ja sam svojim radom zaslužio reći kurac. A ti, gospodine moj, imaš još dosta govana pojest da mogu reći k od kurca. Kurac. Bravo, bravo, izvrsno. Ma izvrsno. S tom se više ne može razgovarati, Filipe. Pa, normalno da se ne može razgovarati kad me stalno prekidaš. Hoću ti nešto reći, ali ti ne služaš, ti jednostavno, ma. Nisi se mako s tog trosjeda, tata, nisi. A ti se sigurno maknuo u Španjolsku na liječenje od droge.
krasno. To ću baš zapisati u obiteljski album. Pa to je, koliko je meni poznato, najveći inozemni uspjeh ove obitelji do sada. Dosta, dosta! Razgovor je završen. Ako se ne javiš Mariću, ne dolazi više u ovu kuću. Pa baš lijepo da smo imali ovako iskreni razgovor oca i sina. Izvolite. A, idem kod gospodina Marića. Kod gospodina Zlatka Marića? Da, imam dogovoreno ovoga. Sekretarica je rekla da dođem u 10. Vama je rekla sekretarica? Da, okej. A vi ste? Filip Marcijuš. Vama nije rekla sigurno? Dobro, nije meni rekla da, u stvari otac je moj dogovarao i čuo se sa sekretaricom, rekla da... Samo malo. Ostanite tu, molim se. E, ja sam. Marcijuš. Sa je, da. Da, sa je, kao jasno. A šta ja znam? Ima li ga među ovima od jutros? Nema. Dobro. Dobro. Ne, ne, ne treba, nije to. Ajde, ajde. Kako je to ponašanje? Ajde, gasi! Ušao si u stan, nisi rekao dobar dan i zdravo. Zdravo, kaj to nije komunistički pozdrav. Daj, nemoj mi molim te filozofirat. Ma gle, tata, ja smo samo htjeli znati jesi bio kod tog Marića, kaj je bilo? Nije bio nigdje. Di je bio? Bio u birtiji s onim svojim narkomanima, eto di je bio. Nije bio, jel da si bio kod Marića? Jesam, bio sam, da. Evo, vidiš. Je, a šta je rekao? Šta bi rekao? Pa u vezi posla, Klipane, jedan. A znaš šta, pa možda da ga prvo uzme samo za pripravnički, pa poslije onda za neku ozbiljniju službu. Rekao je da će se javiti. Da će se javiti, a... Da. Je li me pozdravio? Je, puno te pozdravio i... Javit će se, ne brinite. Evo, vidiš da je sve u redu. Pa naravno da je sve u redu. Kad sa čovjekom išao u školu. E, odmorio bi se malo sad, ha? Ali ručak je, Zlato. Ne mogu sad, kasnije ću. Dobro. Sredit će on tebe, ne brini. Odmori se ti samo. Milice, daj mi još jednu pivu, molim. Gdje ti je ekipa? Nemam pojma. Daj mi konjak. Tek ti je tri. Jesi jeo šta? Nisam, bar imam vremena napit se da ručka. Jesam ti, pička ti, Martin. Evo, kukurac, krasno, sad sam ono me zjebal. Ej, znaš da je magazin u petak? Kaj? A magazin je u petak. I? E, idemo. Bude išla Jasna i Pero. A boli me, kurac, i za Jasnu, i za Peru, i za magazin. Kaj ću tamo? Ma daj, znaš kaj. Kaj? Nika me ne vodiš, nigdje ne idemo. Je, okej, okay, to si skužila. I, kaj je sad? Dobro, budem išla sama. Ma navijem te na kurac i tebe i magazin, nikam ti ne ideš, li ti jasno?
I daj mi stavi gladac. Alo, gladan sam! Kaj je to, fora neka? Ti kao protestiraš, a? Samo mi nemoj zvati onu kuću za pičke i pedere, jer ću im svima jebat mater, jel ti jasno? Jebi ga, stara. Čista psihologija. Jebem ti mater ruču. Cijeli dan, češem pičku jebem jer mati. Komad papira odlično, mene tu stavi. Koji je to kurac teško u pičku? Aj, aj! Kaj mu sad? Kaj mu sad? Kaj ti je napusti, ne pusti me! Šta ti, matra, ti ćeš mi... Jebem ti majku u pičku. Kaj vi gledate koji kurac, kaj? Nikad kurac niste vidjeli, evo, na, na, na. Pička ti materina. Najbala si sad. Kaj gledaš koju pičku materinu? Ti nije dosta, jel? Pička ti materina, da ti pička materina. Usreba. Di si kizova? E, krpa, bok. Kje radiš to, e? Kušć, ono, kurva je više nedelje džem da ona, koliko smo love tam spizdili, ono... Aj, jesi za pivu? Kaj, pivo, ono? A ne, za sjeđenu naredu, za pivu, da, jel. A ne, piva, ono, može, baš sam još žedno. Jel, moramo prvo da kladionice i jebenu ponudu su se složili. E, si stavili na Totehem, ja sam čul da bude dobili. Ko je jebeni Totehem? Totehem ne igra danas, je. Ja sam čul da igra, je. Da, kje se nadam, treba Totehem, je. To, ja bi se stavili na Totehem, ono. Krpa, buš stavili na Wolfsburg. Dobro, Kizu, ajde. Jeviš mater, imaju ovaj niz, a? Stavili bom na kemu stavili, boli ti kurac, dobro? Dobro, okej, okay, ono. Ja bi stavili na Wolfsburg, jebiš mi sve. Kaj, kaj gledaš? Niš, niš. I ja mislim. Daj mi za 500. Aha. Sve fiksevi. Pa nisam ja ziheraš, sve fiksevi, jasno. Milan ima te u super ponudi. S kim igra Milan? S Tottenhamom. Daj mi to stavi. Aha. I pa kad super da si mi rekla, imaš cugu od mene. Da, da. Na redu si. Ajmo, Kizo. E, si stavio na Wolfsburg? A? Krpa. Na Wolfsburg si stavio? Dobra mala, jebo te. Si skužio kako sam me dobila na spinku? Kaj, okay, idemo sad na pivu ili kaj? Ma kurac, ti mene moje slušaš kaj ja tebi govorim čoveče. Pitan ti si skužil malo, e. Jesam. Zihir je vidjela kako sam odjebala onog dugačkog, e, da mi je pre neki počeš raditi. Ćemo u arenu. Koja arena, Kizo, e? Kaj da opet gledam onog Gabora. Idemo u grad gledat male, e. Kaj u grad, e? Kaj, kaj u grad? U grad? I daj se jednom u buci čoveče, kakva ti je to karita strenirka, e? Ha, ono... Sorry, krpa, nisam znal da idemo u grad, da sam znal bi se zrihtilo. Ma sve, okej, okay, imaš pravo, trebalo sam najaviti, da sam najavilo bi se ti sredilo. Kuž, da se ono najavilo, ono bi se oblekalo nekaj. Ono drugo i to, ne. Ti si kreten majke moje, jebate. Hep. Dobre, ono sve bi ih jebao me pas, ono. Ti kad to tako buljiš, k'o da ono pičku u životu bi se vidio. Pa kad su dobre, glavu. Daj, tebi je dobra i Milka Planinci, jebati. Kje bi mi ona bila, da? Ne pogledaj ovo, molim.
U ovom jebenom gradu ono niko ništa ne radi, čoveče. Kaj ne radi, evo? Pa velim ti da je dva popodnja, svi su u gradu, čoveče. Niko ništa ne radi, ne, tog vani nema. Kaj vani, ne kužim. Vani u Evropi, kizo, jebi ga, ne? Tamak te neko vidi da nisi na poslu, jebo si karijeru, čoveče. Ima Kineza, Crnaca, Kuraca, Palaca, kaj rade za pol bureka dnevno. Evo, jebala te tata, Mirko. Kaj fali trenirki, ne kužim, ono, kaj... A niš, ono, zgledaš ko tri šiptara, jebi. Ok, jebala. Pa ne idem na fuk, kuracke. Da, na fuk, daj ne seri, molim te. Da ti nema mene, Milica bi ti bila najbolja pička kaj si u životu videla. Kje, ti neš pojma kaj se ja sve ono karali, evo te kakve male ono, ne reš bile i to ono, foto male i to, ne? Kaj foto? Pa ovo je male kaj se ono, slike za novinu i to, ne? Viš. Foto male. Pa jebe ti, kizo, ti nisi normalno, majke moje, foto male. Ne, mora si pivu popit za ovo, e. Vi ste foto male, s ti moje kizo, e. Ovo ti bio kur. Ja, Luci, znaš da ti ovo bolje sve? Da, sad si kod vaši sve. Kurac je, šta. Aha! Evo je kizo, to, to foto mala. A pazi u sisice, e. Al dobro, a? Pa zvekno bi u bez pardona, e. Zabio ja sam, amigo. E, mala, e, pa daj po korac, je, čoveče. Koraci. Evo ide Bengalka, e. Molim vas, napustite teren. Ovaj teren je privatan. Usrao se, glumi frajera pred malom. Ja ne znam kog bi prvo pojebal, nju ili njega, e. Ja brinem da bi nju. Jel me čujete, ej? Quiet, please. Napustite teren. Daj, stari igre, tenis, bolite kura za nas, ajde. Nemojte me provocirat. Oooo. Usrali smo se, stari, sorry, nećemo više, e. Mala, je li prema tebi tak agresivan, e? Jel ti, ono, daje backhand, ono, od ostrake? Marino, idemo. Ke Marino, jevete. Tip se zove kone kauč za more, jevete. E, ljudi, nećemo papi govoriti. Dajde, man, napustite teren. Kaj je Ivanišević, ha? Kaj je? Usrali si se? Nisam se usrao, ajde van. Kizo, jebi ga, moramo van. Kurec, jevete, tek smo došli. Mršere! Ej, malo! Mala, pazi da te meni bi zadal sad penisa, jebote. Na travi je. A, jebem ti mater! Moćemo li dobiti još dve pive, molac? Dobro, neće! Svi friendovi iz rata, ne, keksi, zombi, e. Bili smo skupu, šta druge, pa kaj je, a? Nisi krizao. Viški, ovo je moj friend iz Sparta Krpa, e, jebeni igrač, legenda, e. Sto druga, a? Ja, malo smo plivali po kupu. Da, djebi, e. Plivali 5 godina, stari. Stari, ja sam cijelu Slavoniju i Bosnu prošel, jebate. Tu kupu sam mogao držat sam, prema tome nemate se kaj tu kurčiti. Pa nemo sad pičkarli, evo, moramo se skup držati u pičku. Okej, pa svi smo Hrvati, evo! Okej, možemo biti da bi dve pive, kje ćeš ti, čelovi? Ne, kje ćeš ti? Stari, na našem si trebno, ručiš pivo, dobiš pivo. Dobro, da, kje, svak zove rundu i u kurac, ne, kaj, ajmo. Nećemo zvat, ajde, ajde. Kje si rekao, Bosna u pičku? Zlosela, jesi uzao zlosela? Nisam, jebote, ko je to? To je onaj kurac gdje sam ja ratoval dok ste vi na kupi, kaj, krave čuvali jebite. Jeste ratovali, tam čeo, tam ste sve silovali, tam ste sve opljačkali, sve ste spalili. Zato mi se Friends 308 vidio rekordera iz Bosne. Pa se povuci to jebete. Do, da. Kaj da povuči? Povuci to jebete. Povuči me za karu, majmo. Dobro, dajmo popi, čekaj. Malo, čekaj, kaj si rekao? Puši kurac. Možda ti glavu razbijem sad. Možda i tebi glavu razbijem, pička materna pederska. Ta sto druga ste onak sami pederi bili, mamo vam jebim, jeste se guzili tam? To su mi fr... Ne, nemoj pivu Ne bo meni niko rundu zvan, mamu ti jebim. Pičku maternu, zvanju policiju. Gaj ti jaučiš koji kurac, napravio sam vam besplatni facelifting, jebim ti, kurac. Krpa jebate šuja, e. A odi u pičku maternu, pa ne, ne zove. Kizo, e. Jebim ti mater, znao sam da me neke sjebalo. Jebim ti mater, ne me se normalno poširat po gradu, ne meš pivu u miru popit. Kizo, jebali te frendom. Jebim, nemoj ga, ej, ne. Jebim, nemoj ga, jebim.
brate, ono, keks, ono, paket, sorry, jebate. Kizu, kurcu si jebate. Odi u kurac, zombi. Krpa! Jebem te, jeko! U četničkom gradu, ono, još su komunirane na vlasti. Znači, ga našli na privaskom četi, kada ga više na stop kukuši. E, ne, sad ovaj peder na ulazu, tamo mu me pipa majkom u peder s kremenom u pičku, e. A posle koga išao izdrkati, e? Znaš, kebi mu ja, e. Kaj ste dobro, čuj, carski rez krpa, e? Pa nije, neki cigiš me ono s bocom potegnuli, imate, niš, opa. Pa gle, počeli neke strato Bosni, gle koji je kina faca. Počeli neke strato Bosni, a kina spira, neće reci mi facu. Ja najgore ovaj mi rekao facu, ali ne mreš mi to govorit, e. Čekaj, sam ga zveke, tebe mi mater, e, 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 Nije, ali rekli je da bude, ima li nekih problema. No. Jokica, moraš pitati da ti plate ako si radio. Ja sam ti već rekla, ne možeš tako da ti ne plate, ja novcih nemam. Kaj misliš da živimo na lepe oči? Pa nema, sve bu okej. Okay. Samo da njem platiju pa ovdje, onda i vam nama donesu novce, ne. Okej, okay, bingo. Da mi se ne dodaje večer, nekdo vidim kaj neće. Sveći doma i vama, na ovom majzijem paketu. Okej, ima neki film. A, fino, staze zločina ima. Kaj to ona kaj istražuje DNA? Ne, to ti ona ženskica kaj uči za agenta. Si ti jela? Ne, idem na tekmu, ne. Tekmu je danas. Ja sam ti već rekla kaj mislim o tome, ja nemam ponovio. Pa dobro, daj, kaj ti je pa. I stari je navijala. Za Dinamo i ja navijem za Dinamo, okay. Pa to je normalno, ne? Je, pa mu je Dinamo dao povišicu penzije. To kaj ti navijaš, sine moj, to ti niko ni hvala ne bu rekao. Okej. Okay. Daj mi doda jastuk. Okej, okay, buš ovaj crveni? Žuti, žuti mi je dobar za kiču. Evo. Davorkinog sina su tak spretukli, ali na mrtvo ime. Znaš kaj su joj rekli, da je sin u bolnici. Hoćeš da je meni tako jel? Ne, okej, okay. Ništa ti ne brini, ne? Ovo. Mislim, pa ja kao prvo, ono, nisam tako glup, ne? Ako drugo, mislim, pa jem škodru, ne, kuš. Čuj, ima kaj sitno doma, da si zemim, ono, su kavicu, kima, ono, malo, da počastim frendove i to, ne? Neš ti kaj častit, kod tebe častit. Tvoj stari je tak častio, pa mu niko ni nas provod nije došao. Okej, okay, sad sam mislio, ono, kima, kaj da si zemim, ne? Sedmište je u kuhinji. Čuj, znaš kaj, nemam ja sad vremena za klopu, pa ono, bum si ja zel, pa bum ga uz put maznu, ne? Tam nemaju neku gužbu upati, ja ne bi morala ići u hitno, si me čula? Ne, pa kepa, ništa se ne brinim, ne pa. Znaš kaj, idem ja sad, aj bok. Tigar. Tigar, gde si, Tigar? Hej, Tigar. Oh, pa kaj je? Kam si ti krenul, ha? Kaj, čul si da te zove? Si došao? Bravo, mačak, pravi si. A ti idi nje, ha? Kaj, maca? Odi ti prošeći, ha? Kaj, evo Tigar. Buš malo mesa, ha? Vidi. Kaj, o, bleki. Evo i tebi malo.
ha? Štef, drži. Kaj si ti? Kaj, Stankić? Evo i za tebe. Nisi nebo, ima za sve. Kaj, ha? Vidi, a glenju. Lola, odi si. Pa kaj si se stisla tam, ha? Kaj? Kaj se bojiš, ha? Pa kak biš ti samo među svim ovim dečkima, ha? Znaš kaj, ako te neko pipne, ne, ti sam meni reci. Ja bom ga odmah strelil, znaš? Ha? Ništa ti ne brini. Ajde, ne boj se. Odi i ti malo papati, vidi. Gle, kaj sam ti donesa, ha? Ne voliš pohanca? Bok, Milica. Kaj ima je? Kaj ima? Ideš na teknu? Je, kak znaš. Čuj, daj mi ovaj jedan mali onaj, makak inače, ne? Ne moš sad čekat da pogledam. A ne, okej, okay, no. Sam mislil da ga gledaš ako ti nije bed sam da mi ga stisneš, ne? Oj, ne može čovjek ni 5 minuta sjesti, jebem ti mater, sad mi se onaj pero izrigal tu i šta sad, ja to moram čistit za njim. Dobro, kaj, pa ja ti se ne bom zrigal, ne? Pa i bolje ti, jer ću ti Muriju zvat. Ne, pa meni se to ne dogodit, pa znaš da ja znam pit, ne? Je. I moj muž je znao pit, nabijem vas na kurac krasni i sve skupa. Daj, znači, daj mi duploga, ono, ne? Ba da te ne jebem bez veze 2 puta, ne? Oj, dečki, život će vam proć, pitat ćete se u šta. Kizo moj, pogled se na što ličiš, koja ćete takvog, sam ločete, jebal vam pas mater. Dobro, kaj, pa tekma je, ne, daj, buši i ti kavicu neke popu. I šta sad, zato što je tekma, morate se oblokat. Ne ide ti to tako, moj Kizo, kad imaš djecu, znaš. Čekaj, kaj, ti imaš kćer, jel? Da, 2 jebem ti. 2? Aha, školi su sad. To, kaj, pa, normalno, gde su, nikad ih ne vidim, ne? Šta misliš da ću i ovu prdekanu dovesti, jebem ti mater, to su fine cure. Jebem ti kaj sam oženil. Daj, Milica, dok si još tu, pa mi ga sam stisni, ne? Kizo, tekma će ti počet. Samo normalno, nemoj dupli, ne? Kuš, pa ne vrem, iš bez frendova, kaj ti je, ne? A šta ti nekog čekaš? Pa dolazi krpa i ekipa, ono, pa s njima idem, ne? Znaš kaj je, bilo bi ujebeno, majke mi, ono, znaš kaj, krpa je tak nabrijan, čovječe. A šta ti njih čekaš? Kepa. To su mi frendovi, pa ne vrem bez njih ić, ne? A ti njih čekaš? Pa fino su te frendovi zajebali. Kaj? Popili su pivo i otišli, eto kaj. Zajebali su te čovječe. Daj, kebi me zajebali. Pod krpa je rekao da se tu svi najdemo, popijemo pivicu i onda idemo na stadion, ono, ko ekipa, ne? E, znaš šta, Kizo, nemoj mene zajebaviti. Ja sam ti lijepo rekla da su otišli, nemaš tu kaj visit. Ajde, vozi, na tekme su ti. Kaj su fakat bili tu? Da, bili su. Su rekli kaj za mene? Kaj bi rekli? Pa, ne znam, neku poruku ili nekaj. Šta sam ja ovdje? Jebena sekretarica, pička ti materne, sam ti lijepo rekla da su otišli. Šta hoćeš od mene? No, niš. Mene ste našli zajebavati, nema mater kronersku. Znaš kje, koji kurac meni ova tu stalno dakše za vrat jebate? Kje, jesam ja neke ukrali, mislim kje, ima nekih problema?
Nema. Pa koji me onda kurac prati cijelo vrijeme koda i cije, kaj se ja neki klošer jebate, kaj ti misliš da bi ja tu odmah neke dade, da bom kral tu u ovoj rupi jebem ti mater, kaj se pravite tu delate za dva soma kuna pizdava materina, aj. Imate našu bonus kartu? Ma nabijem na kurac i tebe i bonus, se čula? Evo ga, šefe. Ima neke problema ovdje? Da, ima, evo, kaj? Molim vas, gospodine. Daj, moj, nema me jebat, koji kurac, svaki put kad dođem tu me ovak gledate, kaj ne kužim, zakaj, kaj je jebat? Sad se trao na mene ovak cijelo vrijeme. Na naše cure se niko nije žalio, gospodine. Da, naš kje, nabijem na kurac i tebe i tvoje cure, jebate, ko mi je kurac i vas i ovog dječana, jebate, jebam i pas, mater, a ti kad više dođem u ovu rupu, tak da znate, ne? Hvala, doviđenja. Pa maršu pičku materinu, kozu nepodojena, jebem ti mater, da ti jebem usrano. Sama brda je. Ti brdovita zemlja, kaj? Ma jebem ti, mater, usred džungle smo, čoveče, usred džungle jebem. Dobar, daj, smiri se, evo, tako jak se izgubimo, ono, ostaćemo, pitat ćemo nekog. Kog ćemo pitat, evo? Medveda. Koji ti je kura, čoveče, da, sve okej. Okay. Sve okej, okay, osim kje ne znamo ti smo, jebote. Daj, smiri se, jebote, koji ti je kura, čoveče, na sveze, ono, unosiš nervozu. Ne unosim nervozu, nego ne znamo ti smo, nemaš ni kartu, ne znaš kud voziš, jebote, ono. Znam put, sve okej, okay. Daj, smiri se. Kam ideš sad, jebote? Da, malo ćemo postati. Kaj radiš? Gledam. I kaj sad? Kaj radiš? Kaj radiš, dečku materi? Nemoj me jebat. Dobro, kaj se znaš? Nemoj me jebat. Malo samo, evo. Nemrem, čekaj, to si furo preko grane, idiot, jedan. A dobro, pa kaj onda, evo? Nemrem vjerovat, jebat. To ti je za probu, čevići, kaj? A da, kad ćeš ono pofurat kilo, evo tak, nemaš ono ovo. Da, ali nisam znao, mogo si mi reći, idiot, jedan, jebat, majmune. Dobro, kaj, zaboravio sam. Pičku, matne, ovo je previše. Ovo je previše. Dobro, aj smijen se, budi friend, jebat. I onda ćeš me voziti tako. Ha? Kaj te, ti ćeš voziti? Ma je. Mater, još ću herpes dobit ovdje, pičku, di sam došao ići. Deo, ej, čuješ? Čuješ? A, kaj? Kak zgleda taj tip opće jebot? Joj, daj, u pičku. Kaj bulji onaj tip u nas, čovječe? Koji tip?
Kaj koji ti... Ma, idi kurac tebe, pun mi je kurac, ajmo dalje, čuću. Ma, čekaj, čekaj. Čeka mi se jebote, pun mi je kurac i tebe i Bosna je muka mi od svega, čuću, idemo odavde. Ne, čekaj, plava. Šta? Plava. Kaj je plava? Kaj? Rekao si plava, kaj plava jebote? Plava, trenirka, plava, frajer. Frajer ima ovdje. Pozdrav, šta ima? Ej. Ej, ti si Dejan, nekog Dejana traži. Ne, on je Dejan, ja sam Filip. Šta je njemu, šta se ubio ovako? Nije. Ma ne, to je ono, od vožnje. Da. Dugo smo vozili i to ono, slabo podnosi vožnje. To, vozi, pa, da? Ma da, mislim, sve je okej, nema prike. Šta imamo za Zagreb? Pa, ono, ništa specijalno. Ono, sve je okej. Guzili se šta? Da, guzi se. To je dobro. Uzmi to što gledaš, jebo, mati, jer svoj. Da. A za tesku? Da, ma naravno, neće. Ja sigurno mi je. Sve okej. Vi, momci, sve znate? Sve znamo, ne Afriken. Ja bi sad s vama kafu popio, ali ne mogu, šef me čeka. Znate kako je? Ma da. Onda sretno. Pa, hvala. Ješ te zajebati? Ma ne, nema frke, nikak je sve pod kontrolom. Nemaš beda. Ti kaj sad jebote? Kaj to sam tak i kaj sad jebote? Valjda, nema pojma. Valjda. Ti ja, kurac, ne jebim. To tam. Ma ne. Čekaj, tu smo, znam da smo tu, ne? Brijem da bi tu trebali desno, da? Da, idemo odavdje u pičku materinu, koji kurac? Daj si smiri, čovječe, pa trebam se javiti tetki, tetki, evo. Stara bi me ubila da se ne javim, čovječe. Eno mi tetke, tu smo, Ma super. Idemo da se zadržavamo, okej? Okay? Ma ne brini. Tetka! Filipe! Srce tetkino! Pičko, mater. Moj mladiću, lako je u Zagrebu. Ovdje ljudi žive jedni od drugih. A to je drugo... A to vjerujem. To vjerujem. Aj, Boga ti, nemoj opet o politici. Šta se ti miješaš? Jel ja pričam sad sa momcima, jel tako? Tako je, tetak, tako je. Ja njih više ne mogu smisliti. Koga? Muslimane. Tiše, brane, tiše. Osim Reufa, sa njim radim, jebi ga, on je dobar čovjek. Ja, ne možeš reći, ja ih nekako, osim Omer Aginice, Jusuf Pasićevih i ovi ovog našeg Hadžibegovića, znaš, nekako ih... Ono sve po loju smrdi, brate. Ma i ja, ajde, al mali Enver Mirzas, dobri dečki. Ma koji Enver? Onaj, ba, futbol što igram sa njim. A dobar. Evo, i doktor Fuad, jes musliman, a opet stručnjak, ne moš reći. Ma ne kažem ja, ima među njima dobrih ljudi, samo rat. Ti jebi ga, šta nam je to trebalo, jebaj ga. Aj, brane, Boga ti ugnjavi, dečka s tim, jedite malo, ajde. Aj. Hoćemo. A sine, što ti ne jedeš? Ma on ti je na dijeti, tetka. A to nije zdravo, jedi malo, jedi. Ne mogu san, muka mi malo od puta vožnje. A prespavat ćete noćas kod nas, jel de? Pa ne možete tako umorni napun. Ne, žurimo se, moram u Zagrebu onaj kredit. Ma pusti sad kredit, dajmo, ne prespavat ćemo, tetka, obavezno. Eto, uzet ćeš one dvije vreće krompira za majku i oca. Šteta da proklije. Aha, krompir. Ma znaš što, imam mali problem, krcati smo. Znaš, auto nam je krcat, bili smo sad u Sarajevu, ne, i kupili smo ovu skijašku opremu. I auto je pun, tako da mislio sam, ako bi mogli vi. Tako i tako, za par dana dolazite u Zagreb, ili tako?
Pa mislim, ako bi mogli, imate karavanu. Pa, ponijet ćemo mi, ja šta nego ponijet. Ma ja sam to već pripremila davno. Čim sam čula da ćeš doći? Ponijet ćemo mi, jel de? A šta njega gnjavi s tim krompirom? Ponijet ćemo mi, jebo i vreću i krompir. Ajde, dečki, popijte vi malo. A evo je Reof, ajde, ulazi, ulazi, šta stojiš tu? Čim te nisam znao da goste imate. Reko, Zoro, poljevač da ti vratim sam. Mogu ovdje spustiti? Može, baš sjedi. A reko, red je malo i komšiluko bić. Ovo ti je moj nećak, njegov drug. Filip, Reuf, Hadžić, drago mi. Drago mi. Reuf. Da. Oni su ti iz Zagreba došli. Iz Zagreba? Sad došli iz Zagreba. Evo sad, momci, stigli vidjeti tetku i tetka. Sad ćemo roštilj pripraviti. Joj, pa ne trebaš se gnjaviti, tetak. Ne treba stvarno nikakav roštilj. Ni govora, gotova stvar. Zagreb, to je ozbiljan grad. To je meni Zoro Evropa, brate. To je Evropa, to je kultura. Metropolis pravi, jel' tako? To je meni Brane. Pravo, ali pravo prosperitetan grad. Boje, Reufe, da je pameti, tako bi u nas bilo. Ali svak poteže na svoju stranu. A jebi ga, šta ćeš, tako je. Ja, gospodine, često idem u Zagreb. Ja baš često idem u Zagreb. Ja vozim građevinski materijal za ovog vijeku našeg privatnika. Vi njega ne znate. A jeste vi baš ono... iz grada Zagreba, nije okolo. Da, baš iz. Aj nemojte opet o politici, ko Boga vas molim. A nije Zoro politika, samo pitam. Imao sam jednog jarana, ja u vojsci, u onoj vojsci Titovoj, Nenad Bujanović, iz Zagreba bio crn, radio u pošti, tačno u centru grada, imao mladež ovdje, baš onako u pečatu, možda ste ga znali. Da, Bujanović. Bujanović, ne. Pa ne znam nikakvog Bujanovića. Deo, možda ti znaš neki Bujanović. Ne znam, ne znam nikakvog. Rudo mu otac bio šef prodaje u Krašu. Ja te ne upita kako majka i otac. Šta on ocu bi sa Čirom? Da, ali sada je dobro. Sad je dobro, hvala Bogu. Ma, glavno je da smo mi živi i zdravi. Jel' tako, momci? Tako. Ajde, razdravlje. Jes mi drago da sam upoznao momke iz Zagreba. Ma, to je čudo grad. Kažem ti, Zoro, čudo grad, Zagreb. Mislim, bio sam nekoliko puta. Svi gradovi na jednu stranu, Zagreb na drugu. Pa šta ćeš ti? Tamo imaš i Dinamo, i Zološki vrt, i Velesajam, i tramvaje. Mislim, stvarno ono, adekvatan grad za živiti. Ja sad mogu u Zagrebu živiti. Evo sad, kad me neko poslao u Zagreb, rekao, Zagreb, može. Ajde. Ajde, na zdravi. Živjelim. Živjelim. Ovdje sad kad nema nikog u pičku materinu. Ma ono, radni je dan kaj je. Da stavljamo se okrenut ovdje. Daj vozi kaj briješ, jel. Vozi ću. Ću i njega, ajmo se vratiti. Onda uopće ne bi bili sumnji, jel. Trebali smo to baciti negdje. Bravo, evo ti, kaj bi onda? Kaj vidiš da je pusto, jebote, nema... Pusto, kaj briješ, čovječe, kaj on? Nije to dobro, sve. Ma daj, šuti, čovječe, kaj misliš da su svi navrli da idu u Bosansku Gradišku, čovječe? Evo, pa ne moću. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dokumente, molim. Čekajte, to su... Sada... Kak je sparno, ono. Mogu se misli kak je vama ovdje cijeli dan. Što je tebe boli kurac kako je meni? Stan tu sa strane. A zašto što nešto nije u redu? Na meni je da ja odlučim. Stane sa strane. Daj se smiri, kje se nerviraš, čovječe. Pazi da ne bi bilo pizdarija tu. Kako si se usrao, buraz, jebe ti. Da, kurac jebe te, ono, fakat, no. Znaš kako ću ti sranje smjestiti, bit će. E, bio si bljed ko krpa, čovječe, jebe te. Ko krpa, je. Usrao si je, ko krpa, jebe ti, mate. Kako mi jebao, frajeru, mate, sad ću joj iz auta. Dokument, bam je. A si snimio pandura, jebe te, ono, čovječe. Bulldog face, jebe. Tenkre, jebe. Tenkre, jebe. Kad tebe boli kurec, ono, kak je meni, jebe. Aj, idi u pičku materinu, nekulturnu, jebe. Bahat mi je u pičku.
stani sa strane, momak. Da, da, Siki je bio, si skužio, točno je ono kao. Da, ali si snumio, popizdili su ono, znamo da imate. Di je, jebim ti, mater. Koji kreteni, kako su se zujali, čovječe. Ajmo, ovo. Ma debili. Nemaju pojma kaj ih je snašlo, buraz, jeba te, krompiri, buraz, nisli smo im pomfri, jebim ti. Suka, evo, to. Jebe vam, mate! Gašte! Došli! Gece! Znali da se... Jebe ti, mate, srpsko, cigansko, aj siđi dole! Uju, pišku, mate, jeba se mogu nas skurite! To je neki tip puš, kaj su ga Srbi u ratu guzili, malo mu jebe, postale derpe, ajde siđi dole, jebe! Zavi si tipa, jebe ti, majke, proljeva volu! Da, ona ima kapljicu sve, koji špeje, sad je najebo zikr. A kaj se vas dvojice smijete, jebe, mater narkomansku, e? Pa treba tu jednom riješiti stvari više da pokažem ovoj bagri četničkoj da su mi se popeli na vrh kurca. Ej, ti, ak nisi četnik, jebe ti mater katoličko ustaško je. samo malo, kom ti jebeš mater katoličko? Njemu, kao, ono, možda nije četnik, da, možda je naš koji. Da. Čekaj malo, ne boš ti meni u Zagrebu nikom jebal mater katoličko, ti jasno? Da. Pa zajebancija je. Zezus. Zezo, nije to zajebancija, jebe ti mater, kaj je to? Čekaj, to mene kao jebeš, kaj? Koji ti kurac krpa? Pa de pa zeza si krpa. Ti šuti, jebem ti mater. Njemoj stari Srbi, ne znam koji je tvoj problem, ali ste mi oba dvojca sumnjivi. Kaj, kurac, di ste bili u ratu? Kaj? Ček se malo, kej, Kizo ti isto sumnjivi. Kizo je bilo u ratu dok ste vi u žilu pikali, mamu vam jebem. I sad ti meni jebeš mater katoličko. Pošto ti ja jebem mater da odeš u onaj Helsinki i jeba svoju mater, sad puši se kurac. Oj ti kurac, krpa, jebo te, deo je to čoveče, deo, jebo te, kaj ti je. Ako bi tu neko jebal mater katoličko, onda sam to ja, ne neki glupi Srbin jebem. Sad ćeš me nabiti, kakvi ono, kakvi četnici, kakvi Srbi. Kakvi, pitao bi ja tebe, kakvi Srbi, da nisam bil u ratu, jebem ti gono na Rumansko. Zakljim sad ne odimo negdje ono na cugu, ne? Pa da. Prvo nek mi se ispriča. Ja, Da mi se ideš ispričat na oltar domovine. Koji ti kurac krpa, evo te. Imaš mi poljubit oltar domovine, golo jedno drugiraško. Na medved grad, idemo na medved. Idemo na medved grad, idemo na medved. Jebem ti mate, kjeveri slovi mulju. E, Kizo, jebem. E, ak mi se zrigaš po auto, ubiću te. Jeb, sam se malo... Aj, jebo ti krpa čovječe, kaj ovakak voziš, ja ću se zrigat, majke mi mile. Dobro, daj, di je to, ono, mislim, stvarno. Jebe vam, majmune bi vas sad naređe tu sve ostavili, jebo. Tu je u kurac, kaj ne vidite vatru, e. Koju vatru, di ti vatru vidiš u pičku, mar, vatru domovine, jebo. Kaj, jebo. Tamo mi plamen je, kje ne vidite. Jebim ti mater, e. Sve me nekako prođe ono, kuš iznutra, a jebim ti mater. Ajmo tu da si kleko. Kaj? Ovo ti je oltar domovine, pizdo, klekni i ljubi. Daj krpoluci, jebati, kaj ti znaš. Zna krpa, kaj radi, Kizo. Kaj, misliš da se zajebao? Da, pa ljubi kamen, deo, evo te viš da jebe, krpa, ej. Ček, ne, ček, stani, ne kuži, kaj sad da kleknem i da ljubim kaj, ne kuži. Pa spomenik majmune srpski narkomanski jebeli ti mater. Kaj kamen, ovo. Nego kaj, to je spomenik, pička ti mater na Pedrska. Kaj, vi četnici, to ne kužite? Dobro, a koji kamen, ovo? Mislim, ima ih više, ono, tako da ne znam. Nema mi se pravi pametan. Da, ljubi bilo koji kamen deo jebati. Dobro, ček, stani, ne, ček, neću bilo koji jebi ga, kuviš. Hoću onaj koji je, ono, najviše za domovinu. Evo, ovo je tu, kuviš. Oj! Tu neke piše, evo. Jo. Ajmo, ljubi pičku! Dobro, evo. Ma toj! Pička, la materina, ne bojena, više niko jebal u ovom Zagrebu! To, majstre, evo te vidiš da nije bilo teško, evo te. Tako. Tvoje zdravlje, evo te. Majte ti, evo.
Stari, noške, moramo neke poduzeti ili odjebati odavde. Kako to miš poduzeti neke, nije tu? Ne, nemam pojma. E, ima neko vatre. Kaj, koji kurac radiš tu? Kaj, ti moraš napit svako večer. Jel to opet seraš? Svako večer moram gledati. Jebote, fakat sam pretoleran. Ti znaš da ja danas nisam imala s čim ići u dućan? Kaj? Jebote, ne mreš to radit svako večer. Pogle ovo, niš. Kaj? Jebote, od kad te čekam u pičku? Evo ti, pa si sam kuhaj, sam si pegle. Kaj smo rekli? Kaj, jebote? Kaj smo rekli? Pitan? Kaj, misliš da se bojim, uopće se ne bojim. Kaj smo rekli? Pusti me, zvaću policiju! Kaj ćeš? Policija! Pička ti matira, ti ćeš mi policiju! Pička ti matira, usta! Bezobrazna, pička li ti matira? Policija! Rekli još jednom, jebem ti matira, ti jebem mater! Jebem ti mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, jebem ti mater, ti jebem mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater, pička ti mater! Jesam ti rekao da mi ne spominješ mater! Opet cijelu noć nismo mogli spati, sam da znate. Da, i? Ja to više toleriral nevom, sam da znate. Boli me kurac, sam da znate. To je prešlo svaku granicu, vi ste jedan neuljudni prostak. Sram vas more bit, tata bi vam mogel bit. Sorry, tata, boli me penis, dobro? Drugi put ja mu zvat policiju, ja to više toleriral nevom. Berete se tu po cijelu noć, sam Bog zna kaj delate. Prav za prav, dobro, ja znam kaj vi delate. Ja to više trpim, ne bum! Možete ti da ja tebi dođem tam, jeli? Ajde, kaj misliš? Misliš da se bojim na bavu? Ne bojite se! Prostak jedan! Kaj bježiš, koj kurac? Kaj bježiš, koj pičko? Evo ti gara! Ja sam neka tu, pička ti matra čelava. Ti pička! Už meni travu kosila. Kaj? Možda te otvoram doktoru u pičku? Jel? Možda te otvoram jebenom doktoru? Alo, zadnji put te pitam. Kaj? Da, ne, hoću, neću. Ma ne, predobac. I kakav je ovo nered? Koja je ovo pička mile matere? Žut je kukurac, jebate. Daj, spavaj. Kaj je Kizo, kaj si na cedevitu prešao, jebate? Ajmo, buđenje! Isuse, Bože, s njim kukurac. Daj pogledaj kak se napuhao. Kizo, hej. Kizo, glavo, za tebe. Čuješ, voće je da imaš, Kizo. Kaj mi jebe, kaj se ne probudi sad? Kizo, evo se. Kizo. E, kaj se događa s ovim tu? A ja nisam ovlaštena za davanje bilo kakvih informacija. Strpite se da dođe doktor. Šta, vi ste mu rodbina? Da, ja sam u bratić. Žao mi je. Pa jebo me pas, ako mi ikad više dođe, ne. Mi dođemo, on spava, gleda, boli ga kurace. Kizo! Treba mi još omačinu zvuknuti sada. Kristina! Samo sekundu da završim ovdje. Vizite van. Šta je ovo? Rekao sam da to neću tolerirati. Ja se ispričavam, ali ako bi nam mogli dati bilo kakvu informaciju, ona, da znamo bilo šta, mislim. Frenda mi je, ne znam... Frenda, vi ne znate čitati. Kad su pustite? 16 do 17. Sad je 15.00. Molim, ajmo. Ja te neko pitao koliko je sati pička ti materina. Nema mi tu prodavati aroganciju, nego odgovori kad te pitamo. Informacije dajemo samo rodbini. Mi smo rodbina, jebem ti materina. Dobro, reći ću vam. Zato jer ste tako bezobrazni. Ne seri, slušam, kaj je? Kod alkoholnog hepatitisa letalitet je visok. Tako ujebo da može... mi pas, mašta. Šta želite da vam kaže? Samo reci, kaj mu je u pizdu materinu?
Nažalost, gospodin neće doživjeti jutro. Kizo, jedan ti mater. Doktor. Kizo. Daj, Kizo, ej. Ma daj, sere, evo te, kaj neće da čekati jutro. Sere bez veze. Mislim da to nije sravo, evo te. Kizo, daj. Na graničnom prijelazu Bosanska Gradiška policija je tijekom rutinskog pregleda kod bosanskog državljanina Reufa H. pronašla kilogram heroina skrivenog u vreći s krumpirima. Reufa tvrdi da pronađena droga nije njegova i da za nju nije znao. Kako je prilikom uhićenja Reufa pružao otpor, policija je bila prisiljena upotrijebiti sredstva prisile, prilikom čega je bosanski građanin zadobio lakše tjelesne ozljede i medicinska pomoć mu je pružena u Staroj Gradiški. Istražni postupak je u tijeku. Ali pičku materinu. Edeo, ja sam. Di si? Si gledao vijesti? Sranje, stari. E, sranje. Totalno sranje, čoveče. Ma... E, jebote, evo mi staraca ovoga, ne mogu sad pričat. Ajde, ajde, ajde. E, dođi u arenu, tamo ću ti sve reći. Samo dođi u arenu, ajde. Samo... E, bog, mama. Bog, mama. Ču, daj mi reci, je li bio onaj gospon Reuf? Zora je javila da nam je po njemu poslao krumpir. A, Reuf? Ne, nije niko bio, ne, nije. Jesi ti jel? Jesu. Spitaš ga je lijevo, taj ne zna, frižider otvori. Ovo je nevjerojatno, stalno nešto poskupljuje. Pa ja ti velim da idemo do Sesveta, ali ti... A ko bu platil benzin? On. Gdje je? I? Kaj i? Kaj i, evo te, dikuš, kaj sam napravio? Kaj sam ja napravio? Pizda ti matem, da mene nije bilo, da ja nisam uvalio ono Reufu, sad bi ti služio 10 godina lepo glave, ne on, evo te. I ja skupa s vama, pizda vam mater. No, a kaj, ovak ću dobiti, evo te, 10 metaka u bulji. Joj, daj, molim te. Šta je, daj, molim te, čovječe, pa ti znaš koja je to ekipa? Stari, mi danas moramo nabaviti lovu. Mi njima danas moramo dati lovu. Dojde. Dobro, okej. Okay. Nabavit ćemo lovu. Daćemo im lovu. Možemo. Možemo kurac, jeba, kaj može, kaj da milicu? Izvadi me, kužim, kaj, te starog pitam da mi posluši. Pa pitaj starog, kaj. Odi u pičku materi, kaj, koliko mi traja, 10 milja, ne znam, 1 000 000 kuna. Možda može dići kredit, jel? Koje su to fore, kaj, tebi ovo za jebancija, ono, ti uopće nije... Kaj da radim, jeba, te da plaćam u pičku materi. Mogu se ubiti, jel? Svejedno ti, buraz, čovječe, neću metak u glavu, jebote, neću da me neko sutra u Savu baci. Koji kurac to mini priča, hoću te, ja bacit u Savu. Milice, da nam još 2 pive, molim te. Mi smo ročeni u Švedskoj ko sinovi doktora, neke spike. Brinj da bi tamo zajebali. Već gugle, koliko je sati ovo kretena, još nema. Ja? Aha. Pitam, di ti je tvoj narkomanski frendija?
Kasno, nisam ona starije, evo, kaj bi došao. Pa ne, ne, jebem ga, kad dođe za 5 minuta, boli me kurac, idemo. Kaj još? Mislim. Si ti u roku pička ti, mati? Nisam se u roku, čeće, pivo sam. Pa pička mi, mati, na koji kurac ja radim s vama, jebem ti, mati, trebao sam vas davno odjebat. Pička vam, mati, ne znam, te si ni guzicu obrisat govna jedan narkomanska. Kaj ti vriješ, kako govna, kaj evo? Pio si u roku, se pička. Nisam se u roku, a stari jebo te pivo sam popio, velim ti, ja. Ne, ovaj nas je zajebo, 100% nas je zajebo, zajebam se. Daj, doće sad. Pa doće kurac, idemo na jebem ga. Diži guzicu, ajde, idemo. Čemu panika, evo? Obavješćemo putnike da Intercity vlak za Amsterdam stoji na prvom peronu. Intercity vlak za Amsterdam stoji na prvom peronu, polazi u 17 sati 5 minuta. Daj, dođi, sin. Tu stani. Na, primi. Au, pičku, mate. Uzmi ga, pička ti, mater, nemoj ti glavu razbio sad. Dobro, dobro, dobro. Kaj ga držiš, koji kurac, spremi ga u džep, jebem ti, mater, narkomansku, e. Gle, sad mi se moraš totalno koncentrirati. Moraš gledat cijelo vrijeme, levo, desno. Ono, konstantno motriš, ali ti jasno? Da tebi bilo kaj jasno kaj ja tebi govorim sad? Ma je, čovjek, gledam lijevo, desno, ono, koncentriram. Gle, ako vidiš slučajno, muri do dovalja. Ako vidiš jebenu muriju... Odmah ti javim, e. Normalno da mi odmah javiš, jebem ti, mater, blesavu. Nisi valjda mislim zbrisat. Daj, krpa, kaj biješ, ja ću dalje. Ako vidiš muriju da dolazi od tam, bit ćeš Sava, Sava. Ako vidiš muriju da dolazi od tam, bit ćeš centar, centar, jel ti jasno? Ajde da vidim kak ti jasno, ajde. Ako murija dolazi od tam, onda vićem Sava, krpa, Sava, Sava. Koji krpa, koji krpa je? A ti kaj, koji krpa? Nemeš vikat krpa, jer bi onda znali ko sam. Vićeš samo Sava, Sava. Ako dolazi iz centra, vićeš centar, centar. Dobro, dobro, dobro. S kim ja radim. Dobro. Ajde, koncentriraj se sad i tu stoji. Dobro. Nemoj stajat ko kurac, jebote. Daj malo, ono, izgledaš ko gluha svinja. Gledaj na sat, kao mala ti sat treba doći, ono... Da, da, super, super, to je super. I nema me zajebate. Ne, gledam na sat, kao... Dejo, jebem ti mater narkomansko. Kaj je bilo, buraz? A u pičku, Sava, krpa, Sava, Sava. Jebem ti mater na pičku. Garante, evo, mater, žbrljavu, e. E, kak se zove vepar s tri noge? Kak? Nepar. To si se sjetio sad kad sam vjetro vidio. Daj, kjezu djebi čovjek. Gle koju sam pjenicu postigel, e. Točno za kapućinu. Jebo ti. E, kaj god popijem, popišem u pičku. Jesi to i vama događa? Kjezu, di će? Garante, evo, mater, žbrgljavu, e. E, kak se zove vepar s tri noge? Kak? Nepar. To si se sjetio sad kad sam vjetro vidio. Daj, kjezu djebi čovjek. Gle koju sam pjenicu postigel, e. Točno za kapućinu. Jebo ti. E, kaj god popijem, popišem u pičku. Jesi to i vama događa? Kizo, di ćeš? Kaj, kaj radim ovo? Gledam, jel ti mama, kaj za doručak ustala? Daj, da. Kaj sereš ti? Pa probudit ćeš nekog. Kaj ću probudit? Kaj si ti naša strana? Nemoj to pati, ma da, u pičku, ma stavim si ovaj idiot, ja. Zoki, kaj je bila? Živ? Zoki? A? Kaj, kaj si pao? Pao, pičku.
tu materinu, evo, to odraš. Ribu, jebem ti mater, alkoholičarsku da ti jebem, pa kaj radiš jebati? Odraš. Jebem ti mater, pijano, kak možeš rigat po cesti, je? Piše tam dole, kumam zvala policiju! Pa puši kurac, kurvo stara, Jebičko, odjebi drolje, glupa, dobro, dobro, kisa, daj, čuć, ajmo na cugu negdje, daj. Gdje mi je stara naša strat, jebe ti mater, ej. Zihire, ne dojeba. Da, treba krpa, tu je, jebem ti mater. To jebe mater komunjarsku, to. Paš me komunjare, kaj ti briješ, kakve komunjare? Komunjare jebam ja mater, kaj, tebe strah pička ti mater. Pa daj ne seri. Kaj, kao nisu komunjare, jebem ti mater. Kakve komunjare, čuć? Pa kaj su bili 91. jebem ti mater, kaj? Strah te pizdo srpska, a, jel te strah? Kaj je, ajde, kaj je, ajde, ako vas nije strah, nek neko proviri jebe vam, ajde, kaj je? Ojdi, naravno! Kurac, kizo, jebote, ono! Ću za te, kao Štjepan, naravno! Kurac, pičko, divamo! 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 Kurac, pičko, divamo! Divamo, kazo! Ajmo cijeli šta, divo! Ajmo cijeli sino, mo! Zlato, jedi još gled celitanje u pijel. Ne, ne više, mama, stvarno. Molim te. Daj.